Turski državljanin Cevdet Ayas izručen je sinoć Turskoj uprkos odluci Komiteta protiv torture Ujedinjenih nacija da se Srbija uzdrži od izručenja. Juče je reagovao i predsednik UN-ovog Komiteta protiv torture Jens Modvig, koji je poručio da Srbija mora da poštuje svoje obaveze prema tom komitetu u slučaju Kurda Cevdeta Ayasa. Gosti dana uživo su pravna zastupnica Cevdeta Ayasa Ana Trkulja i saradnik Beogradskog centra za ljudska prava Pavle Kilibarda. Dobroveče i dobrodošli u dan uživo. Evo, gospođo Trkulja, za početak da čujemo kakve su poslednje informacije koje vi imate od Ayasa, da li ste uspeli da stupite u kontakt sa njim? Poslednje informacije koje ja imam, dobila sam jutro sa njegovog brata, malo pre 9 časova ujutru, i on me obavestio da su ga pozvali iz policijske stanice u Istanbulu da ga obaveste da se njegov brat tamo nalazi. Nakon toga nisam bila u kontaktu sa njegovim bratom. E sad, da li imate informaciju da li je Ayas u konačnici dobio, odnosno da li mu je uručena odluka apelacionog suda u Novom Sadu, odnosno odluka ministarstva o samom izručenju? Poslednji put kada sam ja videla gospodina Ayasa, to je bilo u subotu kada sam bila kod njega u poseti i izvršila uvid u spise predmeta, tamo se nije nalazila ni odluka apelacionog suda, ni odluka ministarke pravde, a i on mi je potvrdio da to nije primio ni jednu ni drugu odluku. Ja sam danas, nakon što me njegov brat kontaktirao, pozvala prihvatilište za strance u nameri da zakažem svoju posetu danas mom branjeniku, međutim obaveštena sam da je on juče u 18 časova napustio prihvatilište za strance od strane dežurnog inspektora. Nakon toga sam kontaktirala upravnicu prihvatilišta za strance, koja mi je takođe potvrdila tu informaciju i pitala sam je da li je on primio odluku ministarke. Ona mi je odgovorila da se za sve informacije obrati Ministarstvu pravde. Na moju molbu da izvršim uvid u spise predmeta, da se uverim samo u to, takođe sam dobila odgovor da se obrati Ministarstvu pravde za sve dalje informacije. Da čujemo kakve bi posledice bile u slučaju da on nije dobio tu odluku i da je izručen Turskoj. Dakle, sad već govorimo o nekim međunarodno-pravnim posledicama, zato što je reč, ja se ovde potpuno slažem sa kolegama iz Beogradskog centra, reč je upravo o kršenju međunarodnog prava. Dakle, postupanje Republike Srbije u ovom slučaju je klasično kršenje međunarodnog prava i slučaj u kome se Srbija usprotivila odluci jednog kredibilnog i relevantnog ekspertskog tela Ujedinjenih nacija. Ukoliko se sada, pošto postupak naravno pred Komitetom za ljudska prava može da se nastavi, ja verujem da će kolege iz Beogradskog centra upravo to i učiniti. Ono što možemo očekivati jeste da se nakon ove privremene mere koja nije ispoštovana, dakle, u ime gospodina Ayasa podnese predstavka, pojedinačna predstavka Komitetu protiv torture, koji će u narednih nekoliko meseci da razmotri da li je zapravo Srbija prekršila Konvenciju protiv torture Ujedinjenih nacija. U tom slučaju, ja sam duboko uveren da će komitet naći kršenje ljudskih prava od strane organa Republike Srbije, on može da preporuči određene korake koje bi Srbija trebalo da preduzme kako bi nadoknadila štetu koju je načinila. Dakle, formalno, pravno gledano, odluke komiteta, nažalost, nisu kao takve pravno obavezujuće. One imaju snagu preporuke. Međutim, u 21. veku nijedna jedina zemlja koja sebe naziva demokratskom neće se usprotiviti nalazima Komiteta protiv torture. Evo danas, odnosno sinoć, smo imali jedan takav neobičan slučaj u jednom delu sveta gde to ne bi trebalo inače da očekujemo. Ali u tom slučaju Srbija će morati u najmanju ruku da plati odštetu gospodinu Ayasu i o tome će svakako biti reči u Savetu za ljudska prava Ujedinjenih nacija u Ženevi. O tome ćemo tokom drugog dela razgovora govoriti. Hajde sad samo do početak razgovora i da čujemo šta je ministarka pravde Nela Kuburović izjavila povodom ovog slučaja. Ona je danas bila na Kolarcu povodom kupovine klavira. Zašto je Srbija odlučila da ipak izruči, odnosno sprovede kompletan postupak ekstradicije, kada ste i vi i MUP do jučerašnjeg dana kada je čovek izručen imali preporuku? Zato što je rešenje o izručenju konačno i ne postoji mogućnost da se poništi rešenje koje je već doneto i dato nadležnom organu da ga sprovede. Kako mislite ne postoji mogućnost? Pa ne postoji, doneto je nešto konačno. Kao što je i presuda možda pravnosnažna, ne postoji ni jedan drugi način. Pa postoje razni pravni lekovi. Pa u ovom slučaju ne postoji pravni lek koji može da poništi. Može neko može da koristi žalbu Ustavnom sudu, ali koja ne odlaže izvršenje rešenja o ekstradiciji. Ali ovde nije pitanje da li odlaže izvršenje rešenja o ekstradiciji, nego da li je Srbija učinila nešto da se određeni čovek ne bi našao izloženu torturu. Srbija je učinila sve što je u skladu sa zakonskim mogućnostima bilo, ispitala da li su ispunjeni uslovi za izručenje, da li je bilo prepreka da se izručenje spreči, u datom trenutku nije bilo, postupljeno je onako kako je
urađeno, Ministarstvo pravde je donelo rešenje o ekstradiciji, dostavilo Ministarstvo unutrašnjih poslova da ga sprovede. Ministarstvo pravde dalje nema uvid u šta se dešava sa licem, niti da li je isporučeno ili ne, pošto se ne bavimo time, to je u nadležnosti Interpola. Vi kao ministarka pravde imali ste informaciju da postoji preporuka Komiteta protiv Tako torture. Je. Ali imali nakon donošenja rešenja o ekstradiciji. Ali pre nego što je čovek izručen Turskoj. Pa da li vi mislite da može da se donese jedno rešenje pa da ga vi povučete? Ukoliko vi donosite rešenje na osnovu činjenica i dokaza koje postoje u trenutku vaše odluke. U trenutku moje odluke, odluka, odnosno preporuka komiteta nije postojala, bili su ispunjeni svi uslovi za izručenje, na osnovu toga je dostavljeno Interpolu na dalje sprovođenje. Da li je znači onda ovo na neki način politička, uvek je ekstradicija politička odluka? Ekstradicija nikad nije politička odluka, donosi se isključivo na osnovu zakona međunarodne pomoći u krivičnim stvarima i na osnovu bilateralnih ugovora koje postoje ukoliko se direktno ne primenjuje međunarodna konvencija izručenja. U konkretnom slučaju postoji bilateralni ugovor sa Republikom Turskom i na osnovu toga je isproveden ovaj postupak ekstradicije. Koju odluku ste bazirali osim na sudskim odlukama i na odluci Komisije za azil, koja nije pravosnažna? Zašto nismo sačekali taj žalbeni postupak pred Upravnim sudom? Ako znamo da je čovek pred Strasburom dokazao da je krivica iznuđena. Odluka o azilu je bila konačna zato što je na prvostepenu odluku izjavljena bila žalba. Žalba je odbijena tako da nisu bili ispunjeni uslovi za azil. Ispoštovana je preporuka Komiteta za izbjeglice da se donosi odluka o izručenju pred odlučivanje o azilu. U ovom slučaju to je ispoštovano. Nisu ispunjeni uslovi za azil i ekstradicija je sprovedena. Žalba Upravnom sudu ne odlaže izvršenje zato što je konačna odluka pred komisijom koja odlučuje o azilu. Ali on je trebalo da bude izručen po azilu u Crnoj Gori? Odbijen je pravo na azil. Nema pravo na azil u Republici Srbiji. Nema i trebalo bi da bude vraćeno sigurno u treću zemlju, odnosno u Crnu Goru. To nije tačno. Tako je pisalo rešenje komisije? To nije tačno zato što mi ne odlučujemo o azilu i sprovođenju azila odlučujemo o ekstradiciji. S obzirom da je odbijen pravo na azil, ispunjene su svi uslovi da se izruči Turskoj, koja je tražila i dostavila zamolnicu da se izvrši isporučenje. Šta je odgovornost pred Komitetom Ujedinjenih nacija protiv torture Srbije zbog kršenja odredbe konvencije? Nema nikakve odgovornosti zato što odluka nije dostavljena u trenutku kada se odlučivalo, a isto to te navode je cenio i sud prilikom odlučivanja i smatra da preporuka nije odluka koja obavezuje prilikom donošenja odluke. Kolega, hvala vam. Da ne nastavimo razgovor u studiju, evo da čujemo vaš komentar na sve ovo što je ministarka izjavila danas. Pa ja bih prvo htela da pojasnim vašim gledalacima ukratko samo kako taj postupak za izručenje nakon donošenja pravnosnažnog rešenja od strane suda. Dakle, pravnosnažno rešenje sudsko se dostavlja zajedno sa spisima predmeta ministru za pravosuđe koji dalje odlučuje. Ministar odlučuje da li se taj zahtev za izručenje odnosi na neko političko krivično delo ili na neko delo u vezi političkog dela, kao i da li bi pružanje međunarodne pravne pomoći ugrozilo neke interese koji su od suštinske važnosti za Republiku Srbiju. To piše u našem zakonu za pružanje međunarodne pravne pomoći. Sve informacije iz ministarstva ja dobijam iz medija, pa tako sad i ovo izjava koju smo imali prilike da vidimo, da je ministarka tvrdi da se u spisima predmeta koji su njoj izneti nije nalazilo pismo Komiteta za borbu protiv torture. Ovo, po mojem mišljenju, nije moguće i smatram da je ministarka morala to da zna i to iz sledećih razloga. Dakle, dan pre donošenja njene odluke, na sednici veća apelacionog suda u Novom Sadu, ja sam lično predala veću odluku komiteta. To ste predali uoči odluke suda? Predala sam, dakle, to vam je sednica suda na kojoj se raspravlja o mojoj žalbi, zatim apelacioni tužilac izlaže svoje mišljenje. Dakle, ja sam tada predala veću pismo na engleskom jeziku i na srpskom jeziku koje je overeno od strane sudskog tumača. To je konstatovano zapisnički na toj sednici veća, dakle postoji zapisnik sa sednice da sud konstatuje da ja to njima predajem i da sud fotokopira primjerak i predaje apelacionom tužiocu. Dakle, postoji dokaz da je to predato. A iz ministarstva navode da se to pismo nije nalazilo u spisima predmeta. Ja ovde kao advokat mogu da postavim samo jedno veoma važno pitanje. Kako je moguće da dokument koji ja predam lično veću se ne nalazi u spisima predmeta? Sve i da se taj dopis ne nalazi u spisima predmeta, opet napominjem, to me vrlo zabrinjava, ministarka je mogla iz samog rešenja da vidi da taj dopis postoji.
a samim tim što je u njenoj nadležnosti da odlučuje o tome da li bi pruženje međunarodne pomoći ugrozilo neke od suštinskih interesa, znači za Republiku Srbiju, da ispita da li postoji takva odluka ili ne. I treća veoma važna stvar, isti taj dan kad je održana sednica veća, dakle dan pre potpisa ovog rešenja ministarke o kome pričamo, ja sam lično predala Ministarstvu unutrašnjih poslova Upravi granične policije tu odluku prevedenu od strane sudskog tumača, takođe na dokumentu na kojem imam prijemni pečat 14. decembra. Dakle, čak i Ministarstvo unutrašnjih poslova znalo da ta odluka postoji. Da li postoji slučajnost da je Ministarstvo pravde na neki način možda ignorisalo samu odluku komiteta? Samo ću vam reći da iz svega navedenog, a imajući u vidu da je u dosadašnjem toku ekstradicionog postupka gospodina Ajaza bila vrlo dobra koordinacija između svih državnih organa, kako donosioca odluka, tako i onih koji odluke sprovode, ja smatram da je nemoguće da ministarka pravde u trenutku potpisivanja nije znala za ovu odluku. E sad, ono što smo danas čuli ministarku koja je rekla da prosto ova odluka nije mogla da se poništi, da li je to tačno? Odnosno, kada je stigao dopis od komiteta za koji je ona saznala nakon svoje odluke? Evo, da vam kažem odmah, ja ne poznajem veoma precizno kakve su njihove unutrašnje odredbe i kako to funkcioniš u ministarstvu. Ono što mogu da vam kažem, to su dve jako važne stvari. Pre svega ovde govorimo o implementaciji međunarodnog prava i ljudskih prava. Kako funkcioniše sistem nacionalnog prava sa aspekta poštovanja ljudskih prava uopšte nije važno. Dakle, oni su morali to da obustave. A druga stvar koju mogu isto da vam kažem, jeste da u ranijim slučajima kada smo imali neku privremenu meru nekog međunarodnog tela, bio to Komitet protiv torture ili sud u Strasburu, čak i nakon pravosnažne odluke u postupku azila koja je bila negativna, naši organi su se suzdržavali da tu osobu vrate, da je privremeno udalje iz Republike Srbije. Dakle, apsolutno ne vidim bilo kakav razlog, pravno gledano, zašto bi ovde bilo šta drugačije funkcionisalo. Apsolutno ne vidim nikakav razlog. Dakle, oni su mogli to da urade, ne samo što su mogli to da urade, oni su morali to da urade. E sad, ono što svakako ne smemo da zaboravimo i što je bilo interesantno tokom ovih dana jeste da su mediji dobili informacije od Ministarstva pravde da je Ajaz izručen Turskoj pre, ako se ne varam, 2-3 dana. Međutim, on je izručen sinoć. Kako je moguće da Ministarstvo pravde daje saopštenje u kome se navodi da je čovek izručen Turskoj, a danas imamo informaciju da je on izručen sinoć, odnosno da je on tokom ovih dana boravio, kao što ste vi to govorili za naš program u Srbiji. Kako je to moguće? Ja mislim da je ovo pitanje koje trebate da uputite preslužbi Ministarstva pravde. Kako mogu to? Ja kad sam to čula u subotu, odnosno kad sam pročitala, ja sam istog trenutka kontaktirala prihvatilište za strance, ugovorila posetu, otišla tamo, videla svog klijenta i uverila se da je on tamo. Tako da mislim da je ovo pitanje za Ministarstvo pravde. Da li je sad Ajaz u potencijalnoj opasnosti možda od torture u Turskoj? Pa to ono što su istakli kolege, zapravo koleginica se upravo time bavila pred domaćim organima. Ja ne mogu da vam kažem šta se sa njim u ovom trenutku događa, niti mogu da vam kažem šta će se sa njim desiti. Ono što je važno jeste da je apsolutno u dokumentima koji su pred sobom imali domaći organi, oni su imali dokaze koji upućuju na to da postoji visok stepen rizika da će on biti podvrgnut takvom postupanju. Dakle, mi imamo obilje dokumenata koji dolaze iz, recimo, iz suda pred Strasburom, gde se upravo Turska osuđuje zbog načina na koji postupa prema stvarnim ili navodnim kurdskim disidentima u zatvorima. I to su slučaje visokog profila. Dakle, ne postoji način na koji bi naši organi mogli da tvrde da nisu znali ili da ne postoji osnovana sumnja da će se njemu tako nešto desiti. A sa druge strane, prosto ljudski gledano, ja zaista se duboko nadam da se njemu tako nešto neće desiti, ali prosto pravno gledano, šanse su velike. Da li vi očekujete reakcije iz komiteta? Da, očekujemo. Ja lično očekujem. Pre svega verujem da će to ići kroz dalji postupak. Dakle, to će ići kroz predstavku koja će biti iznesena pred sam komitet. Dakle, pre svega zato što u najmanju ruku nije se postupilo po privremenoj meri koju komitet uputio u Republici Srbiji. A sa druge strane, to nije jedino telo Ujedinjenih nacija u kojima će se govoriti o tome. Dakle, ja sam već spomenuo malo čas Savet za ljudska prava gde su zastupljene, dakle, skoro zapravo sve zemlje članice Ujedinjenih nacija moraju tu da podnose svoj univerzalni periodični izveštaj.
I o tome će apsolutno biti reči. Dakle, narednih godina ovaj slučaj će se prosto vratiti da proganja Srbiju pred međunarodnim telima za ljudska prava. Ana, samo pitanje za vas, ono što je ministarka rekla, bilo je pitanje novinara da je trebalo da bude vraćen u Crnu Goru. Da li možete to da nam pojasnite? Naime, također ono što je bitno ovdje istaći jeste da postupak azila koji vode pravnici Beogradskog centra za ljudska prava i dalje nije pravnosnažno okončan. Dakle, doneto je konačno rešenje Komisije za azil, međutim, na to rešenje postoji mogućnost tužbe Upravnom sudu. U praksi Beogradskog centra za ljudska prava Upravni sud je u više slučajeva poništavao rešenje Komisije za azil i vraćao predmet na ponovno odlučivanje. Ono što je jako važno jeste da je Ministarstvo pravde upravo tim svojim saopštenjima, kao i ministarka, sad smo imali prilike da čujemo, izjavila da je njegov zahtev odbijen. To nije istina, njegov zahtev nije odbijen, evo možda bi Pavle mogao to bolje da objasni, već je odbačen, a to je velika razlika. Ako mogu da se nadovežem na ovo, da, izuzetno važna tačka u ovom slučaju. Dakle, o čemu se radi? Ovde su naši organi su kao potpuno, što veštački zapravo, odvojene tretirali postupak azila i ekstradicioni postupak. Oni su u ekstradicionom postupku rekli, dakle, njemu azil u postupku azila nije dodeljen zato što je on odbijen, što je neprecizno, nije odbijen, on je odbačen. Kada kažemo da je nečiji zahtjev za azil odbijen, to znači da je organ u meritumu utvrdio da on ne ispunjava uslove za izbjeglički status ili neki drugi oblik zaštite po međunarodnom pravu. On je odbačen, što će reći da je zapravo njegov zahtjev za azil nije odobren zato što je on u Srbiju ušao iz Crne Gore, dakle iz proceduralnih razloga, zato što Srbija Crnu Goru smatra, da li je to pravilo ili nije, dakle nije bitno, oni Crnu Goru smatraju sigurnom trećom zemljom gde je on trebalo valjda da ode po tom neuspešnom zahtevu za azil, da ode u Crnu Goru i da tamo traži azil i da mu se tamo meritorno odlučuje zahtevu za azil. I oni su u suštini, dakle, uzeli u obzir taj zahtev za azil koji je odbačen, ne odbijen, i rekli, e pa, on je u stvari trebalo da ode u Crnu Goru da mu se odlučuje o zahtevu za azil, ali mi njega vraćamo u Tursku. Dakle, niko u nijednom trenutku nije uzeo obzir kakvo bi postupanje on mogao da ima u Tursku. I zato vam kažem da je to potpuno jedan veštački i loš pristup. Dakle, to je pravnički, ako suđujem se kažem, nepismeno. Ana, da čujemo koji su vaši naredni koraci u vezi sa ovim slučajem. Pa, mislim, što se tiče mog posla kao njegovog branioca, ja očekujem da će ministarka pravde dostaviti to rešenje. Ja sam se juče popodne obratila pisanim putem. Ministarstvu pravde smo odlučili da mi se dostavi rešenje to od 15. decembra. Ja u njega nisam izvršila uvid do sada, tako da nadam se da će mi ga dostaviti. Vidjet ćemo kakva će biti odluka Komiteta za borbu protiv tortura. Ovde je jako važno istaći činjenicu da je predsednik Komiteta za borbu protiv tortura juče preko društvenih mreža reagovao. Trebamo imati u vidu da je juče bio katolički Božić i da on nije mogao na drugačiji način zvaničnim putem da se obrati našim institucijama, već ako imate u vidu takav jedan čin osobe koja sedi na jako bitnom mestu, onda mislim da to dovoljno ukazuje na ozbiljnost ovog postupanja. I samo evo za kraj razgovora da čujemo šta je isporučenje Maja za Srbija prekršila? Pa postoji čitav spisak međunarodnih normi koje bih mogao da vam navedem. Počnemo recimo sa Konvencijom Ujedinjenih nacija protiv torture, pošto je upravo Komitet protiv torture kao telo koje prati implementaciju ove konvencije bio taj koji je uputio tu nesrećnu privremenu meru po kojoj naši organi nisu postupili. Dakle, zabrana torture, u najširem smislu, je apsolutna i nederogabilna po međunarodnom pravu. To znači da ne postoje okolnosti ili politički ili bezbednostni interesi koji bi mogli da opravdaju bilo koji vid zlostavljanja. Dakle, i to ne znači samo da naši organi ne smiju sami da se angažuju u takvo postupanje, nego ne smiju ni da prinudno udalje osobe u bilo koju zemlju gde bi im pretila opasnost od takvog postupanja. I osim Konvencije protiv torture Ujedinjenih nacija, isto ovo pravo je zagarantovano i Međunarodnim paktom o građanskim i političkim pravima Ujedinjenih nacija, Evropskom konvencijom za zaštitu ljudskih prava i ostalih sloboda, itd., itd. Dakle, nisu oni prekršili samo jednu konvenciju, oni su prekršili mnogo konvencija, a da pozovem u krajnjoj liniji, i što je jako važno se istakle, oni su takođe prekršili član 33 Ženevske konvencije za zaštitu izbjeglica iz 1951. godine, zato što je ovaj čovek apsolutno po našem mišljenju izbjeglica. Izbjeglice ne smeju biti vraćene u zemlji gde im preti progon po u ovom slučaju po osnovu političkog mišljenja. I ono što je jako važno reći, ni u jednom momentu naši organi nisu rekli da ovaj čovjek nije izbjeglica. Oni su samo rekli, on je ušao iz Crne Gore, mi nećemo uopšte da razmatramo činjenicu da li je on izbjeglica, i na kraju su ga vratili u suštini u kršeći norme međunarodnog prava.
Izvolite. Ja bih se samo osvrnula na još jednu izjavu ministarke koju smo imali prilike da čujemo. Naime, pri kraju je rekla da je Komitet za izbeglice dao preporuku. Dakle, radi se o predstavništvu Visokog komesara Ujedinjenih nacija za izbeglice u Republici Srbiji, koji jeste dao preporuku i Ministarstvu pravde, kao i sudovima, da se uzdrže od vraćanja dok postupak ne bude okončan. Još jednom napominjemo, postupak nije pravosnažno okončan u Republici Srbije. I samo za kraj još kratko, da li očekujete možda neke sankcije za Srbiju ili se samo radi o nepoštovanju ljudskih prava u ovom slučaju i na taj način Srbija šalje sliku? Da vam kažem iskreno, nekakve sankcije u nekom kolokvijalnom smislu reći je teško. Verujem u izveštaju Ujedinjenih nacija da bi moglo da se nađe. To apsolutno možemo očekivati. Dakle, u sledećem izveštaju Komiteta protiv torture možemo to da očekujemo. U svim izveštajima, dakle, svih mnogobrojnih ugovornih tela Ujedinjenih nacija, ovo će biti uzeto u obzir. A mene, pravo da vam kažem, ne bi čudilo da ovo ima i neke šire implikacije, jer Srbija je zemlja koja se deklariše kao evropski orijentisana, koja teži evropskim integracijama. Dakle, jedna od osnovnih principa zvaničnih Evropske unije jeste poštovanje ljudskih prava. Ako je Srbija zemlja koja ne poštuje ljudska prava, ja verujem da to može da ima posledicu u pregovaračkom procesu. I to je sve što bih mogla kažem. Da, pre svega imajući vidu da je ova vest odjeknula ne samo u našim medijima, već i u stranim medijima. Već su preneli i BBC i mnoge agencije u Nemačkoj i u Italiji, tako da vidjet ćemo što će se dalje dešavati. Ovo je slučaj visokog profila. Samo bih za kraj još jednu, po mom mišljenju, vrlo važnu stvar htio da istaknem. Ovo je slučaj visokog profila zato što Srbija nije postupila po privremenoj meri jednog organa Ujedinjenih nacija. Ali ovakvih slučajeva ima mnogo. Mi smo imali mnogo slučajeva ekstradicije gde, nažalost, niste imali umešanost međunarodnih tela i ti slučajevi jednostavno prođu, nisu nekako skrenuta pažnja domaće javnosti na te slučajeve. Možda bi, da kažemo, da bude neka, usuđujem se kažem, možda sreću, nesreći, je da konačno uspemo da privučemo pažnju na problem lošeg ekstradicionog postupka u Srbiji i uopšte problem koji je, dakle, karakterističan za celokupan sistem azila ovde. Dakle, ovde se ne radi o tome da neko ne sme uopšte da bude izručen, nego da moraju da se ispoštuju svi standardi i domaći i međunarodni, da se utvrdi da li je to u redu. Hvala vam što ste bili gosti dana uživo. Vi ostanite i dalje uz nas. Uskoro smo ponovo sa vama.